Типа Батамилан и Батанижа на Црном Тимоку ganjaju potočnu pastrmku. Opasni beogradski ribolovci u pohodu na našu pastrmku. Vidjet ćemo da će da je uvate. Jutro se pokazali kao dobri, ali popodne se. Ali vidjet ćemo popodnevnicu kakav će da bude. Bistro, momci! A ovaj ništa nije uvatio ceo dan. Ništa. Moj drug Goran Miletić iz Milanice ništa nije uhvatio. Bruka se, što ne znači da neće. Biće, biće, Gorane, bistro, vrate. Hvala, vrate, hvala. Evo ga, Goran iz Milanice. U pohodu na Timočke pastrnke. Spasio Twitch. Spasio mi je Twitch. Otkačio mi varlicu i vraća se na obalu. To je on. Pa samo glavinjaricu. Ida. Polako. Kako radimo, znači. Prvi čovjek koji na glavinjaru vida vata pa strmku na Timoku. Najmanju glavinjaru. Na najmanju glavinjaru, izvinjam. Thank you.
Sad što pastrnke nisu pri apetitu, mi nismo krivi. Ali je čovjek imao jedno praćenje, znači u sred podneva kad riba nije radila. Jedini danas bez ulova sam ja. Biće ulova, bit će predveče, brate. Nadam se, nadam se. Nadaš se i ja se nadam. Bistro, brate moj. Nije velika, ali vredi. Nije velika, ali vredi, brate moj, nema veze. Kolika tolika. Prva timočka koja je pala na Vida Glavinjaru. Da. Eto je. Crnotimočka pastrnka, a ovo je Goran Miletić, moj drug. Hvala, brate. Eto je. Evo, odmah ide nazad. Ide nazad, znači evo ljudi, Goran pušta ribu, znači nemojte da mislite. Sve što je danas uhvatio, pustio je. Ćao, brate. Evo je još jedna. Crnotimočka. Na borac Twitch Lurs. Evo je pastrmka. Evo ga Wobbler. Ide nazad mami svoj. Bravo majstor. Ćao ljudi. Evo je. Mislim da je lep komad. Na Jogijev Twitch u dekoru tigraste pastrnke. Oho, lepi, lepi, lepi. O, lepi, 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 lepi. Uuu, bro. O, lepi, lepi, lepi. Polako, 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 polako. Slomit će mi štap, čoveče, za džigovanje smulja. O, lepi, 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 lepi. Promašila je pa je zakačila s polja, zato toliko vuče. Inače, nije mnogo velika. Kako nije, bro? Ali lepa pastrnka. Uf, jebem. Izvinite za psovku, molim vas. Evo je. Zakačila se na škrgu, znači. Pa malo ispod škrge. Evo je crnotimočka pastrnka. Puna pijavica, znači. Na Jogijev dekor, ako mogu da ga izučim iz ovog, evo ga. Jogijeva prugasta pastrmka. Tigrasta, to jest. To je to, dragi drugari. Ide nazad. Lepo pecanje bilo danas, nova metoda, uhvati i stavi u kesu. Ko to radi? Ne znam, ja. Ni ja ne znam. Šole, ko će? Ko radi to? A na šta ste pecali danas? Na crve. Koje crve? Na Jogi Twitch. Na Jogi Twitch, naravno, a? Na Jogi Twitch. Bata Jogi. Bata Jogi. Yes. Znači, uhvati i pusti u kesu. Dobro, shvatili smo. Ne, mi smo sportski ribolovci. Naravno da jesmo. Uhvati i pusti u kesu.